Tú me confundes, no sé qué hacer. Yo lo que quiero es pasarla bien. Yo tengo miedo de que me guste y que vaya a enloquecer. Si eso pasa, yo seguiré contigo aquí como... I ljudi, samo reč kaže gde se danas sreće. Radit ću svaki dan video gdje ću vam izbacivati u toku dana, znači danas snijem za sutra i tako nadalje 10 dana. Svaki dan ću pronaći neki razlog čovjek ću biti srećan i naravno će biti vlogova i šta god budem radio. Vidite pozadinu pozadi, mislim da je predivno. I ja jedno čekam da snijem, iako znam će biti naporno, ali ja mislim da je ovo motivacija i za mene i za sve. Da prosto pronađemo razlog, da budemo srećni šta god, da li smo na poslu, da li smo na odmoru, gdje god šta god, ja mislim da će to biti lepše svima. Znači, to sam vidio kod nekog mog druga koji uopšte nije u ovom poslu i rešim da vam to snimim, mislim da će to biti zanimljivo i ako vam se dobro dovoljno, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Tako da od sutra kreće serijal 10 dana sreće. Iskreno malo se plašim zato što ne znam da će sve na vreme stići, ali ja ću se truditi. Inače sam na... Evo, inače sam u Gran Canariji i možete vidjeti da je prelepo, svako ću vam pokazati od sutra šta god budem radio. To je danas već snijem za sutra i ja se nadam da sam se dopastio i ovo je moj serijal. I to je to, vidimo se od sutra, ćao!